Jej, još desetak sati i vidjet ćete Intimate Detail spot, što je i novi spot i nova pesma i konačno ta premijera. Znam da sam vas dugo tizovala sa onim teaserom, ali taj teaser je ne samo za spot, nego i za album. Odmah posle spota krećemo dalje u akciju završetka albuma, odnosno album je gotov, samo treba da se završi cover, da se štampa. Ja ću vas sve obavestiti kad šta bude sve po redu. Radujem se vašim reakcijama za spot. Mogu da kažem da je spot drugačiji od ovih prethodnih, da mi je mnogo pomogao moj So Popular team, koji su išli na put sa nama i snimili dva moja spota. Ovaj drugi, o tom potom čućete o njemu, sad je glavni Intimate. Snimali smo u Grčkoj, najviše u Solunu za ovaj spot, nešto malo u Asprovalti. I želim da zahvalim mojoj sestri Aniti na velikoj pomoći i što se tiče režije, što se tiče montaže, koja je fantastična, i nove i sveže ideje koje smo uradili, mom mužu Joe na velikoj pomoći, celoj ekipi. Jedva čekam da čujem reakcije, uzbuđena sam strašno zato što smo dugo planirali ovaj spot, vredno ga radili, uspeli i po nekom kišnom vremenu i ovakvom i onakvom, i mislim sve zajedno se uklopilo tako da neko nas odozgo pogledao pa nam dao i sunce kad je trebalo sunce i sve. Sad je počeo 19. i noć je, nije ni čudo da ne mogu da spavam kada znam da uskoro spot izleće. Radujem se kao neko dete i da čekam i nadam se ćemo se svidjeti. I znači, posle spota, vrlo brzo posle toga, kad se to sve zahukta oko spota, nadam se da hoće, ćete čuti i kada izlazi album. Ja ću vam pokazati kad bude gotov album i kada ga dobijem prvi primjerak u ruku. Jedva čekam da čujete pesme, kao što sam bila obećala, bit će, i jeste tako, 79 minuta muzike, prepun disk, i bit će za svakog po nešto, i za ljude koji vole sporije pesme, i za one koji vole brze i ove što su kao poluklubske. Many things to do, but I'm doing them and managing it. That's it for now. Javite se kad vidite spot i pišite komentare. Bye!